I čao svima od Rija da vi gledate još jednu epizodu, prvu epizodu GTA 4. Danas igramo GTA 4 ljudi. Logično. Znači, tu ima neki cheatevi, to brat kada igru obavljaju misije dobivaju, tako to. Evo, danas ćemo uzeti ovo auto da vidimo kakvo je. Eto, malo, čao policija. Idemo do. Ajmo vamo. I ne znam ljudi da li mi baga preko snimka, pošto vam ovako ne baga, mogu igrat na lov. Ne, ljudi. Ko je ovaj baš? Kakav jako? Uključi duga. Ajmo evo vam. Otvori balandebo, biš balan da prođem. Alika, ne da mi da prođem. Malo smo pukli, eto nećemo više. Ne znam da li sam u prošlim epizodama rekao da ćemo snimat GTA. Evo ljudi, snimamo GTA. Buf. Wow ljudi, wow. Jedva ga ljudi ne ispravi. Ne znam da li vidite brate u pozadnji. Ako vidite, izvinjavam se. Dobro, ja se šta izvinjavati, čovjek spava. Ako ćemo ići, ne znam gdje ćemo. Evo danas samo obilazak, eto. Obilazimo. A, gledaj ovo. Ljudi, nisam vas napomenuo. Znači, možda ćemo snimat s Benjom. Benja Games, valjda ga neko prati. Snimat ćemo sa njim Minecraft, The Bridges, tako to. Možda i Turf Wars, ali to ćemo vjerovatno snimat. Idemo napraviti koji udes. Udes. Jej, buf. Dobro, ovo nije udes, ovo je bio kao sudar. Majde nije važno, vidite gume ljudi, nakrivila se ko ovaj auto razvijen, ljudna moja čekaj, razvijen ko šta, hajde nije važno. Evo obit ćemo još malo, evo uzet ćemo ljudi Sančeza. Ovako. Wow, sam da hoće još doći crna kacka. Ja, ljudi, crna kaciga, najbolja kaciga po meni. Malo se foliramo po Los Santosu. Wow. Samo da hoće još dan. Jer ne volim ponoćvost. Nije da ne volim, nego ne vidim. Ja sam se ljudno uživio. Ajmo na ovaj skok malo. Ne.
stvorit ćemo ovog komet. Ono kao mi dolazimo sad neka gospoda tam, crni auto. Hajde doćemo okolo. Ono kao mi dolazimo. Čekaj, bok gdje se mi ćemo tam doći ko neki gospodin, parkira se i otići. U roku 2 minute auta neće biti, oni majstor će uzeti, viće. Evo ga, polako, sviće dan. Wow, ljudi! Ćao, polzacu. Ajmo idem autoputem, sam ti to drži. Dobro, nije baš kao autoput, ali eto, vrsta autoputa. Nema niko, ajmo dalje. Ljudi moja, sad kad u krvinu uletim, begi baže, buf. Jesam rekao da ću let u krvinu, begi bože. Ko je ovaj Jakov? Vid mene, ljudna moja. Moram sad ovom naplot. Ja, ljudi. Mogu ja džabim? Ne može. Onda ti eto to. Ajba, čao ljudno. Ajmo još jednom. Ali sad idemo drugom. Jedva smo stali. Ajmo krenu. Wow, ljudi, ja sam brzo letio. Znači, bože. Ja, ljudi, snimat ćemo s jednim mojim drugom. Nije Benjo, nego jedan drug moj. Eto, ljudi. Uglavnom, snimat ćemo gotovo sa svima. Ajmo. Wow, koji drift, sine, gledaj sad. Gdje ste, bre? Gledajte sad ovo, ljudne. Gdje ste, bre, ljudi? Eto, ljudi, to je bilo to za ovu epizodu. Nadam se da ste uživali do sljedeće epizode. Ćao!